Noćas je došlo do žestokog obračuna između Lepog Miće i Miljana Vračevića. Miljan se zaleteo na Lepog Miću, a obezbeđenje ga je jurilo po imanju, kako bi ga zaustavilo da ne povredi za drugara. Anđela se isprečila između njih, kako bi sprečila Miljana da pogodi Miću bubicom. Onda se u sukobu mešao i Zvezdan Slavnić. On je povukao Anđelu za ruku i odgurnuo je na stranu, što je nju iznerviralo. Nećeš ti mene da guraš, poručila je Anđela. Da, ja ću da te guram, uzvratio je on. Filip Car je stao i počeo da smiruje Anđelu. Neću da ga udaram bre, urlala je ona. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.